Ajde, pevajte, pevajte. Vidi što su plaći. To je neovorno. Gagara. Natalija, okreni se na to. Kaži ćao, Saši. Ćao. Piti ga šta radiš, Saši? Šta radiš? Snimam tebe. Pa ću da te okačim na YouTube. Kaži ti, piti, gdje ćeš da me okačiš? Na YouTube. Bravo! Bravo, Miko! Bravo! Jo, kako je opasno. Ovdje ovaj mali Sergejčić tamo. Ajde. Ti Saša snimi kako ručkaš. Vidi. Ne moraš mene. Ma kajak, ne moram sebe, ja gledaj. Ajmo. Idemo kod malog Sergejčića da idemo. Nato, dobiš neku infekciju, da dobiš neku inspekciju, mamo. Inspekciju. Dođi. Samo da Ne, noći, ti si mala lagina. Saša? Na. Čekaj, ovo nije za... Sergej! Dođi kod nas. Ima li? Vraćaj to malo. Ti mali, da. Ovo moj je tako da ide u školu. Pa je učiteljica. Evo jako si zdravo kao Sergej. Ajde još malo pevajte, Sergej. Ej, kole Megdan! Idemo sad tamo. Mila, ne se ovo zove Kalemegdan. Nije Kalemegdan samo park. Ovo. Došli su mali galanti, dobar dan, nadamo se da nismo nikog probudili. Ajde, pogledajte ovamo. Ajmo. Štapovi, okrenite. Nasto, Sergej, gledaj vamo. Recite čao.